Thank you.
Pa vrat, ja ne mogu gledati, stvarno si mi sve rešio u životu. Te ljubi. Ozlojenu glavu. Što je prvi? E, molim. Ni to mi rešio, ne moraš više ništa. Ček, ću malo ti popijem, ček. A ovo nije meni problem. Bravo, Ilija. Ne gadim se. A nemoj za... Loša priča. Penji, Boki! Penji, Boki! Opa! Evo, to smo polo vremena. Što smo do polo vremena? Odlično. To je tvoje, ti ti u torbi da ti se... Može. Thank you.
Ajmo Čiku na skok. Vrati se nazad. Boki, Boki, baci pogled, Boki iza leđa. Dođi ovako. Najgore, nijam, nijam.
Od tebe ništa, od tebe ništa neće. Ognjen, naš snimati malo. Možda te uzmeš malo. Ček malo da. Umorio sam se, odmoriš. Imaš 20 dinara, bakšiš. Opa, kurčimo se, a? To zato se bacio ga dupe ovdje, a? I ovo i onog tamo. Ne znam, ja sam ovog vidio. Moguće da nisi to vidio. Ajme reći nisi to snimio u biću. Snimio sam, ali nisam vidio. Ako nisi to snimio, druže, da mi vratiš pare. Igraš, da. Da ti ja snimam, da ti brojiš. Neću. A možeš da ikad zavrješ. Ne moraš ništa zavirat. Ništa zavirat. Dobri su. Ti brojiš, a ne veruš, a? Stvarno 20 dinara bakšiša. Pa to ti kažu. Stvarno, svaka čast. A, s tebe od kostini danas? Ne, gledaj mi glavu. Kjer, oko sam mi drži po ovo. Kako boli, nego gdje jedem ništa. Pa gledaj ovo. Ima šansu. Šta plačeš, šta plačeš? Baš je bilo te isto. Šta da mu kao? Kako si ti majka puta, da gaš? Ja dobro vata? Ne. Kako ne? Da, da ne snimaš neka. Ti ne možeš da kreneš glavom, daj mi. Ne, ne mogu da te ne boli. Ti ne možeš da ti pokrivim sve. Šta kako, ljudi jede, majke. Sad ja uz ovo će biti druga spavlja. Gdje mi je sok? A klošar, se uzem. Moću ja nešto druži, ovo. Ovo je da čini ti sve. Roba, Ilija! Probaj! Thank you.
šta sad već kod? Ne možete još doći, ne znam malo zadnje kamer maniš. Ajde. Daj malo da odmorim. Joj. Hm? Treba ste odružu ovdje na sunu. Treba si. Sad ispratim. Ovo je set. Je beš metar kao nešto. Ja da vidim da je na nebu, ja nije na gol. Još sad bežavam. Bežavam. Prati, Mate. Gdje ima res? Dobro, dobro, ajmo dalje, ajde, dalje. Ovo šta je ovako danas u ruci? Čuda mi nisu pekli noge. Pa dobro da si igra može biti. Jedi gole ti. Moram da učim nešto, kad od fudbala nema ništa. Ovaj Greksa. Ajde, sve ćeš trika. E, Krvač, ideš li fakultet? O, u šta je snimao? Sam, Nele! Gledaj, ne, jebim ti mamu. Držba, lajde. Ne, snimim go. Ispravim se. Kuri buda. Kuri buda. Lopta ovdje, on snima tamo. I drži gori, ovo što ja radim, što ja radim. Ja ću zvati kad mi budemo, ono, uzimam. A u ime? Najvjerojatno. Da ja. A, neki te redi. Ajde mi to sljedeće nedelje. Ajde, to ćemo se raditi. Ja. Na trbi.
mestu. Nespo bliže tamo ne Nenad. Veli. Tako. Na Neleta. Thank you.
Dobro, dobro, dobro.
samo pričajte tu, kad neko ode, neko da zatvori. Bravo. Znači, u noge. Bravo, bravo.
Sigurna! Bravo, despote, bravo, despote! Žuti! Ovija, žuti! Sudija! Ali ovdje na pola žuti! Sudija! A žuti na početku akcije s leđa ga povukao isto, brate! Halo! Igramo zeleni, igramo! Sudija, žuti karton na liniji bio pre 5 minuta! S leđa ga okrenuo! Isti si karton dao! Vidi gol, mame! Pokrenuo ga sa rukama i zaustavio ga. Tako je dao u prvom poluvremenu žuti karton. Ja se vraćam!
staro kako je puštaš tako. Dobre, dobro igre dalje, aj. Ajmo, čulo! Aleksa, samo pričajte nazad. Aleksa, pričaj sa Čulom i pričaj. Pauza je bila. Ajmo,
Ma kaki? Više ti je kuće nego balon. Offside! Bravo! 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 Brav
barat. Bravo, Peđa. Pas, pas, bravo. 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 Evo, vidi. Tako. Samo uđi u to, spava. Bravo, Lele. Pričaj, odlično ide. Čulo, pričaš samo sa svima. Bravo. Ozbiljno, ozbiljno, alo, bez zajebancije. Ajde, imate još 15 minuta, ima dobro. Još napred, Barać. Ti, ovaj, kako još napred, pitaj, sudiju napred. Bravo, Lele. Eto je. Idi s njom. Progledao zbog onog ovdje žuta što je bilo. U kosti je dole. Ne. U kosti je dole. Nije to. Mislim da pet je pouđio. Tako. I svaki narod. Da.
da te pokupi. Bravo, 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 bravo. Vole, ne može da te gurne tako, brate. Pa kakva to ima veze? Kakva ima veze? Ti koliki si? E, neko mora nazad, alo? Ajmo, 10 minuta ima još, ajde. Ona zna da će te dati treći, pa žuri, ajde, ajde. Odigra, čuvaj tu da ne utrče. Daćeš ga, ajmo unutra, ne lej. Ajde, ajde! Ajde, bre! Ajde, bre!
je zato što si prvo udario. Bravo, Đumo! Još 5 minuta, ajde. Thank you.
ponašanje, kako je sa šerenim? Sram te bilo. Pa zao vređa drugog igrača. Onaj što ga vikao, a majmune. Završiš priču, daš crveni i završiš priču. Oh.